On se navikao na luksuz, on van zemlje pije boce vina od po 10.000 evra. Pa kad se ti navikneš na vina od 10.000 evra po boci, a babama i dedama prodaješ priču koji primaju 17.000 mesečno da plaču nad tobom, da kažu ovom čoveku je teže nego ikome. On je za njih neka vrsta reality španske serije. I kao što su babe i dede tokom 90. gledale Kasandru i plakale nad Kasandrom, tako babe i dede 2022. godine plakale su nad Aleksandrom Vučićem i njegovim mukama, nad time što mu krče creva, što nema mobilni telefon, što jede samo boraniju, što vozi Škodu i tako dalje. U suštini to je čovek koji pije 10.000 evra boce vina, koji se navikao na luksuz i tu i tamo ispliva njegovo pravo stanje, a pravo stanje je da je to čovek koji prezire sopstveni narod, koji vara ljude polupismene i neobaveštene, interno im se smeje.